dobrodošli na novi klip. U ovom klipu ću vam pokazati kako lepi je ova jeftina sprava za lepar na ovaj istopljeni laptop topljeni plastik. I idemo da provjerimo to i idemo na klip. I evo, prvo ćemo da zalepimo ono i ostalo parče prošlog klipa. Prvo ćemo da zalepimo dve daske, jednu na drugu, pa ćemo da zalepimo ovu veću. Idemo to da radimo. Sad ćemo da zalepimo ovo na ovu veću desku. To ćemo da ostavimo da se osuši, potrebno nekih 2-3 minuta. Sada ćemo još da zalepimo dva eksera. Zalepit ćemo jedan za drugi. I ostavit ćemo da se stegne. I idemo da zalepimo čep plastiku, čep od soka, zalepimo jedan za drugi. A posle ćemo zalepimo i čep od soka za tezgu i čep od piva za tezgu. Evo, da zalepimo i da ostane nekako koliko će drugi. I sad ćemo da zalepimo čep od piva za tezgu. I sada ćemo da zalepimo plastični čep za test isto i ostavimo da se to osuši sve. I sada ćemo da testiramo kako je to zalepilo drvo, pošto smo prvo drvo zalepili. I da vidimo, znači ovako ga drži, ne popušta nigde, znači neće da popusti. Sad ćemo mi to da odlepimo silom. Ovo ne možemo da ga odlepimo lepo. I uspeli smo jedva. Znači ostalo je parče drveta na ovom lepku. E sada idemo da odlepimo ovo sa ove veće daske. I ovo, pošto je još više lepka tu ima, mi ćemo šrafcigirom da ga odlepimo, da se ne bismo mučili, znači. A da, ovdje ipak bilo malo slabije zalepljeno, pošto ova daska prljava. Tako da, malo se slabije zalepilo. Ali na čistom drvetu, lepi ga dobro. I sljedeće što smo lepili su ekseri. Da imamo da li će to da popusti. Znači, kad tresemo ne popušta, svećemo to. Nije bilo teško odlepiti. Ali, dobro. Čepove smo zalepili. Znači, jedva se odlepe. I evo, vidite kako je ostalo. Parče. I to. I evo, sljedeće smo lepili plastični čep za limenu tezgu. Da vidimo kako će to da drži. O, čvrsto ga drži. Jedva sam ga skino. Skino sam čak malo i farbe sa tezge. Tako da, evo, vidite kako to izgleda. I evo imamo još ovaj čep od piva za tezgu, teško se skino već i ostalo isto. I zaključak svega ovog testa jeste da ovo čudo malo od Kineza radi dobro i dobro da lepi. Tako da, eto, to smo pokazali. Do sljedećeg klipa, lajkujte, šerujte, pretplatite se na kanal, pišite u komentarima šta biste želeli da vidite. I to je to, do sljedećeg klipa, doviđenja.